Kanal Eksplozije vam prikazuje. Prija otkrila publici šta je danas radila u Zagrebu sa bakom i dekom. Kako piše portal Kurir, Aleksandra Prijović je održala svoj četvrti koncert u Zagrebu. Iako pevačica ređa samo uspehe, te se za njene koncerte traži karta više, delić slave svakako je odvukla baka Aleksandre Prijović, koja je đuskala i pevala tokom cele noći uz unukine hitove. Večera se Prija obratila upravo njoj, ali i svom dedi. Moj baka i deka su živeli u Zagrebu. Ja sam danas sa njima išla da vidim kuću gde su živeli i videli su svoje prijatelje posle 30 godina, rekla je Prija publici u areni na ivici plača, a onda je zapevala pesmu Sve po starom.